ovo današnju propoved. Da Gospod toliko nas voli i toliko promišlja o nama. Prvo, žrtvovao se za nas i za naše spasenje i dao nam je primer i objašnjenje ljubavi kad su ga pitali, što kaže, za ljubav. Gospod je rekao, nema veće ljubavi od te da čovjek da život svoj za bližnjega svoga. A mi smo stalno nekako zabrinuti, žalostni, uplašeni. Kad nas drugi vide, što kaže, niko ni ne pomišlja više da bude pravoslavan. Mi smo krivi. A prvi hrišćani su bili radosni. Imali su nevjerovatno veliku radost. I kogod ih je video, jako su bila tada teška vremena i opasnost po život, opet su mnogi trčali da postanu hrišćani. A mnogi hrišćani su trčali da budu, da postanu mučenici. I to sa radošću. Znači, bili su u velikoj blagodati Duha Svetoga. Tamo da je blagodat, tamo je radost. Onda tamo nema mesta za strah i za brige i tako dalje. Šta je briga? Briga je molitva za ono što nećemo. Briga je znak našeg neverja i maloverja i prepuštanja đavolskim pomislima. Đavo je to koji stalno nas bombarduje sa pomislima da će nešto biti loše, ovako, onako, ili da neće biti dobro. I ako mi prihvatimo te misli i još pustimo našu maštu, tako dalje, onda polako postajemo plen i polako upadamo u jednu energetsku rupu koja se zove depresija. Jer đavo šapuće čoveku da mu ne vredi ništa da radi. Znači, život je kretanje. Što ima više kretanja, to smo živi, to smo zdravi. Kako se čovjek usporava, znači kad legne u krevet, onda brzo iskonča. Đavo se trudi baš to, da nas ulenji. Znači, depresija je jedna vrsta teške lenjosti i bezvoljnosti. Znači, šta god čovjek pomisli da radi, đavo kaže, ma ne vredi ti to. Nećeš ništa učiniti. Pogotovo ako smo mi u životu učinili greške ili započeli neki posao, pa nismo završili, započeli neku školu, pa nismo završili. Sad mnogo ljudi dođe do kraja fakulteta, ostane tri ispita i oni stanu i onda počne da ih interesuje nešto sasvim deseto. I kaže, ja bi sad više volio da budem čistačica nego doktor i neće da završi fakultet. Pa nek bude čistačica, nije ni to loše, ali treba završiti taj posao. Svaki posao kad završimo, mi dobijemo nekako onda to samopouzdanje koje je pozitivno, da ćemo i drugi posao završiti. Ovako će đavo uvek da napada i da viče, eto, nisi to završio, pa nećeš ni ovo, pa nećeš ništa, i tako dalje. Čovjek odvraća i onda, tako ljudi kad padnu u depresiju, to su obično gordi ljudi, i najčešće Bog daje, takav sam bio od koje sam prvi ja, pa sam tri puta upadao u tešku depresiju, onda je čovjeka sramota da ga drugi vide u depresiji, onda sam zabio ćošak, ne izlazi nigde i onda ga tek đavo napadne sa gomilom misli i pomisli. I ako čovjek ne zna sa čime se bori, on možda završi ili na psihijatriji ili da završi sa samoubistvom. Jer svaki put satanski je to, od malog greha u veći, pa još veći, pa u smrtni, pa onda u depresiju, očajanje i samoubistvo. Znači, svakog čovjeka vam pokušava da uhvati. Nije bitno preko čega. Ovoga će preko kocke, nekoga će preko droge, nekoga će preko preljube, nekoga će... Nije uopšte bitno na koji način. On će vidjeti gde su naše slabosti. A naše slabosti mi otkrivamo sa bla, bla, bla. Sa mnogo pričanja. Kad pričamo i mnogo govorimo ljudima, onda đavo uči naše slabosti. I onda zna kako će da nas napadne. Kad se ispovedamo, to je sveta tajna, te informacije đavo ne može da koristi. Zato i treba ono što je važno i tako da treba da ispovedamo kod sveštenika.
bračni parovi treba da imaju jednog sveštenika za ispovest. Ako jedan ima bračni par jeromonaha, a ovaj drugi ima možda jednog sveštenika, bit će razlike u vođenju i taj brak najverovatnije ima da se ljulja. Ima puno razloga da se ljuljaju brakovi, pre svega to je život u grehu pre braka. Jer današnji svet je ogrezao u grehu i pošto svi to rade, nekako ljudi misle da je to normalno. Međutim, ono što je za čoveka normalno, to je za Boga nenormalno. Odnosno, kako kaže se za čoveka mudo, to je za Boga ludo. I ono što je Gospod rekao i izrekao da je smrtni greh, to je smrtni greh i juče i danas i do kraja vremena. Ne može to niko da promeni. Koliko god doktorata uradio i nazvao se doktorom ovoga ili onoga. Znači, ako živimo u bludu, u mladosti, taj blud mora da se plati. Znači, najviše mladih danas tako žive, pa je živo u jednoj vezi, pa u drugoj vezi, pa u trećoj vezi, pa jedna tri godine, jedna dve godine, na pet godina, 10 godina u greku. Mi smo se zadužili kod Satane 10 miliona evra, a kad uđemo u brak, onda on navoli se to vraća i onda ti brakovi počne se njulje. Zašto? Zato što nisu kuća na kamenu, nego su kuća na blatu, kuća na grehu. Sve što je na grehu sagrađeno, to je kuća na blatu. Ta kuća neće da stoji. Isto tako ako nisu oba para roditelja saglasni sa brakom, oni su temelji. Tako i kažemo, zapomolimo za roditelje, jer oni su temelji. Ako jedan temelj fali, kako će ta kuća će da se klacka? Ani moji roditelji nisu pitali nikoga kad su se ženili, udavali. I sad, treća generacija, mi hoćemo da se pitamo, da nas pitaju deca da li mogu ili ne mogu i tako dalje. Mnogi danas to ne rade i tako dalje, nekad urede protiv volje i tako dalje. Sveti Petar Cetinski je bio dao prokletinju na one koji se ukradu, znači na krađu nevesti koja se dešavala ranije, da dođu momak ukrade devojku i što kaže, oženi je tako. Zato što to nije, onda što kaže, kako nas uči Sveto Evanđelje. Znači, sve to su sad uvijek, onda sad dođete vi i kažete, zao, moje deci ništa, ne ide, tako da. Pa ne može ništa, kad se pričestio, pre 3 godine, ili jednom na Vaskrs, i tako da, a živi u bludu, i tako da, ne vredi mu ni to jednom, zato što živi u bludu. Znači, živimo u bludu, nismo za pričešće. Ako nismo venčani u crkvi, mi živimo u bludu po 20-30 godina. Nismo uopšte za svetu tajnu pričešće. Znači, a pitamo se zašto nam je ovo ovako, zašto nam je ono onako. Nije nikad kasno da se venčamo u crkvi, jer blagodat Duha Svetoga ne može da siđe na našu decu dok god roditelji nisu venčani u crkvi. Pa nek imaju 80 godina, mi smo venčani ovde sa 80 godina bračni par, pa im se opet život izmenio i njima, i njihove deci, i unucima, i praunucima. I svima je bilo bolje. Koliko god ljudi pričali da tekst ne odgovara. Pa nećemo tamo, kažemo, da se molimo za čovjeka 80 godina da dobije decu, nego da ima dobro potomstvo i tako dalje, mislim. Ali sam čin venčanja donosi anđela čuvara za tu porodicu i donosi 3 blagoslova. Blagoslov na blagostanje, da se više ima, pa i drugima da se pomaže. Blagoslov na dobro potomstvo i blagoslov na dugovečnost i dobro zdravlje. Znači, ako živimo sa papirićem iz opštine, to je ipak samo papirić iz opštine. Tu nema nikakvih blagoslova. Nema ni anđela čuvara. Znači. A s druge strane, mi živimo pred Gospodom u grehu na taj način. U bludu. U bludnom je grehu. Ceo život živimo u grehu i nema pokajanja. Sve dok se mi ne odlučimo da se to prekine i da se, što kaže, e, to treba mi da, što kaže, učimo i našu decu i naše prijatelje i tako dalje. Nije hrišćanstvo da mi budemo prepodobni, kako nam brat tu propada pred nama, da mu ne kažemo ni reč i da se sve ljuljimo, da se ne bi zamerili. To je licemjerno. Mi treba da kažemo, ali kako da kažemo? Kako nas uči Sveto Evanđelje?
Kaže apostol Pavle, ako hoćete brata da ispravljate, onda duhom krotosti. A šta je duh krotosti? To je ne kao da mi sve znamo, a da on pojma nema, kako mi obično nastupamo, nego obrnuto. Znači, obično, kao da mi ništa ne znamo, a da drugi sve znaju, ali eto, mi mislimo da bi možda ovako bilo bolje i tako dalje i tako dalje. Znači, ako imamo dobar pristup, ljudi će nas čuti. A drugo, ako ne čuju odmah, ako čuju sa tri strane, što ako čuju od sveštenika i od nas i od još nekoga, zamislit će se. Najviše roditelji prave greške što pritiskaju decu na nešto koje što oni nisu navikli, ako ih nismo naučili od malena da idu u crkvu, ako ih nismo krstili sa 40 dana i pričešćivali odmah, što kaže, kad god smo mogli, nego smo čekali kumove iz Amerike ili ne znam nija šta, da skupimo dovoljno para za veliku šatru, da zovemo pevaljku koju ćemo davati po 300 evra za pesmu, onda, znači, to dete pati. Jer sve, svaki od đavo ide na neko što je dete. I onda se još nađe baba, neka kaže, ide, ide, odvedemo, da je se izlije strava. I to dete počinje život sa vrađbinom, teškom vrađbinom, u olovoj kalaju, koju proklinje Sveti Kiprijan. A naš narod misli da to nije ništa loše, da je to dobro. Ima i sveštenika koji šalju kod vračara da im su, da suradi strava. Jer kad pitate nekog jeste bili kod vračara, oni kažu nismo. A kad pitate da vam je urađena strava, jeste. Nema čoveka skoro kome nije urađena. Znači imamo potpuno pogrešne, nemamo uopšte znanje o našoj veri. Šta je stvarno naša vera, a šta nije. U nas više se nekako ta tradicionalna vera se svodi na neke običaje i tako dalje. A suština se uopšte ne poznaje. Jer zato nam je tako kako nam je. Jedina vera koja ima silu Božju u sebi, to je pravoslavna vera. I nama ne treba ništa drugo. Samo treba da je upoznamo i da je upotrebimo onako kako treba. Znači, da znamo suštinu naše vere. Ne formalnosti. Đavo je taj koji se trudi da sve pretvori u formalnost i onda, što kaže, onda to gubi svaki smisao i svaku snagu. Gde su sada, što kaže, završili bogoborci koji su hteli da unište Jevreje? Gde je faraon završio? Na dnu mora. I svi naši neprijatelji bi tako završili kad bi se mi stvarno molili. Kad primenimo samo dva ova zakona, znači da mora da se posti svaki post i svaka sreda i petak i da se ide redovno u crkvu, znači kad bi primenili ta dva kanona, znači a kanon kaže ko ne posti sredu ili petak da se odluči od crkve ili neki od postova i ko ne dođe tri puta za stopce na službu da se odluči od crkve, mi ne možemo da skupimo 1% vernika. I imamo toliko crkava da su sve dupke pune, to opet nije 1% od našeg naroda. A komunisti dalje vrstaju i ateisti, što kaže, i viču, šta će nam hramovi? To ne treba. Hoćemo hleba i igara. Znači, mnogo toga je ostalo, što kaže, što stalno ljude sputava i stalno nas, što kaže, smućuje. Ali ne treba ništa da smo će. Ako zaista imamo vere, znači čovjek mora da bude optimista. Veliki optimista. I da bude u stalnoj u radosti. Znači plodovi duha su ljubav, mir, radost. Dugotrpljenje, krotost, uzdržanje. Znači to je to što treba da se pojavi ako smo mi na pravom putu. Ako nismo, onda toga nema. Znači treba da se zamislimo, da ispitamo gde nam je, gde je greška. Gde grešimo? Da li u molitvi? Najčešće je greška u tome što mi ne opraštamo. I nikad ne opraštamo do kraja. Mi kažemo opraštam ja, ali, a to ali znači da ne opraštam. I onda se skupe ostaci našeg neopraštanja i kad Gospod zakuca na vrata takvog srca, on nema gde da uđe. Otvori vrata, to soba puna nameštaja, znači nema gde ni da se kroči.
Znači, moramo da se naučimo, da se razrešimo od toga. Svaki dan nam je dat, dosta je svakome dan zla svoga. Svaki dan nam je dat da, da se u njemu, što kaže, trudimo, a na kraju da se razrešimo od svakog od zla od toga dana. I zato na kraju treba tako i da se pomolimo. Da kažemo, Gospode, oprosti mi sve što sam grešio prema tebi. To je veliko, ako sam bio len za molitvu i tako dalje. I prema bilo kome. I oprosti svima koji su meni, prema meni bilo kako se grešili. Pa se setim u toga dana. Šta je bilo, sa kim smo se posvađali, gde smo mi imali grubu reč, gde je bila gruba reč prema nama. I onda oprostimo iz sveg srca. Ako je to bližnji naš, ako je to suprug i supruga, kaže, ako ste se preko dana sporečkali na poslije da se umilite. Umiliti se ne znači, kažemo, formula oprosti, a u sebi da ne opraštamo. Nego da se zaista, što kaže, zagrlimo i da oprostimo sve do kraja, bez ostatka. Ako tako budemo radili, onda ćemo se preko noći odmarati, regenerisati, resetovati, što kaže, biti spremni za novi dan. Ako zaspimo sa ružnim mislima o bilo čemu, mi se razboljavamo, braće i sestre. Od tih ružnih misli su sve naše teške bolesti. Od neoproštenih uvreda se stvaraju ciste i brakovi na dojkama. Od prevelike brige za decom se stvaraju tumori maligni i benigni na dojkama. Znači, od naših grehova to se potiče. Šta je holesterol, kaže? Holesterol, onaj zli holesterol u tebi, to je, kaže, nedostatak životne radosti. Čovjek izgubi životnu radost i tako neki otrov se izliva po tebi. Znači, ono što je Gospod rekao, plata grehu je bolest i smrt. To su pravi uzroci. A mi to stalno zaboravljamo. Mi bi hteli, kako Evropljani rade, napravljeno veliki antibiotik koji će da leči sve bolesti, a mi da grešimo koliko god hoćemo. E pa, to ne može tako. Ne može. Svaki greh mora da se plati i bolje da se plati na zemlji nego da se plaća u večnosti. E zato da se preobrazimo, evo danas je od Danije preobraženja, da se preobrazimo u tom smislu, braće, da se probudimo i da tražimo uvek suštinu. I da ispunjavamo tu suštinu, da živimo u radosti. Nema mi čega da se bojimo. Gospod je pomoćnik naš. Znači, koga da se bojimo? Ne može Satana da pobedi Gospoda. Ne može vrađbina da pobedi Gospoda. Kako se branimo od vrađbina? Pa tako što smo u crkvi. Ako smo u crkvi kako treba, ako se zaista, znači, idemo redovno, ako je redovno se ispovedamo, redovno se pričešćamo, ako živimo blagočestivo, onda smo mi, iako živimo u zakonu Gospodnjem, mi smo pod plaštom Gospodnjim. Ne može nam, onda te strele koje bacaju na nas, sve se odbijaju i vraćaju se. Ne treba mi da istražujemo i da idemo kod drugih vračara i gatara. Vračara i gatara su svoje srce i dušu predale Satani. Na tim mestima se skupljaju zle sile. Koliko god oni stavili ikone tamo i tako dalje. I kad čovjek ode tamo, on gubi i blagodat krštenja, donekle. Zašto? Pa zato što tražimo pomoć od Satane, a ne od Boga. Znači, Gospod, jedino što mi možemo da vratimo za sve to njegovo, za svu tu njegovu ljubav i svu tu njegovu brigu o nama, to je da se radimo. E, zato ću da vam otpijem nekoliko pesama, pa ćete da počete da se... Možda neko ima neko pitanje, znači neko što je ono što pita. Sad je počeo uslovitno možda. Da, da. Sad je bilo, posle 50 godina u Ljubovije, prošle godine, opet se vratila litija i zaista na sreću i radost ima ovde, pa možete samo malo nekoliko reći o tome koliko je litija značajna i pošto ovde nije bilo
proteklih 50 godina što se vratila i koliko nam znači, a sad vidimo jedan deo ljudi do 50-ak ljudi, možda 100 ljudi dođe, a ostatak, inače prolazi litija je prolazila kroz celu Ljuboviju. Pa eto možda koliki je značaj litije i što se vratili i uopšte što se... Da. Pa eto, prvu stvar koju su komunisti zabranili, to je bila litija. I litiju su ograničili na oko crkve da se obiđe 2-3 puta. I to je tako bilo do skoro i nekako je postala i navika. Tako da se i na slavama obično crkvenim ide tako samo oko crkve, pročita 4 evanđelja i glavno tako se svodi. Hvala Bogu, u Beogradu su se sad pojavile 2-3 veće litije, ono na Spasovdan i tako dalje, bila je litija protiv abortusa, koja prolazila baš pored bolnice Narodnog fronta. I polako se vraća litija u onim zemljama gde je tradicija nije bila ovaj, prekinuta, kao kod Grka. Kod njih se litija sprovodi svake godine, znači koliko god ima hramova i koji ima svoju hramovnu slavu, onda obično litija ide okolo celoga sela i celog manjeg grada. To su gradici od 5-10 hiljada stanovnika, to su litije od nekoliko kilometara. Gde se iznesu mošti, gde iznesu se ovaj, barjaci, iznesu ikone i ceo narod onda krene koji je bio na službi i pridruži se mnogo narodu u gradu, a oni koji ne mogu, oni izađu na prozore, upale sveće, upale kadionice i ceo grad počne da miriše na tamjan i na... Eto, tako je u Grčkoj se proslavljaju ti veliki praznici. U Rusiji još više, što kaže, oni su u poslednjih 20 godina vratili te jako dugačke litije koje su po 300-400 km. Baš za carske mučenike se pravi takva jedna litija da se ide do grada Ekaterinburga gde su carski mučenici postradali. I to sa radošću idu ovaj, hiljade ljudi, učestvuju sve u tome. Eto, tako je imena litija u Divijevu, znači tamo gde je Sveti Serafim Sarovski, koja se svaki dan vrši i neki ovako koji imaju to malo viđenje duhovno, videli su stub do neba na tom mestu gde se vrši ta litija, znači stub svetlosni. Tako je rekao Sveti Lavrentije Černogorski da će Rusija sa tim svojim saveznicima biti za Antihrista kao jedan stup svetlosti koji će za njega biti nedodirljiv. Da će jedan put pokušati nešto da urade, ali će sva njihova oružja biti neutralisana. Eto, to je rekao Sveti Jovan Bogoslov Svetom Lavrentiju Černogorskom. Eto, to je snaga litije i zato je vrlo važno da se što kaže vratimo na to. Mi smo ovde godinama imali litiju oko 4 km skroz okolo manastira, znači sa krsnim hodom i sa bogorodičnim pravilom koje se završi 2-3 puta u toku cele litije i trudit ćemo se da se to vrati. Ja sam posle malo oslabio u nogama pa nisam mogao da idem, ali vežbam svaki dan, tako da se nadam da ćemo uskoro moći da radim. Eto, ili ima još neko pitanje? Pa tako svako u svom mestu, malo, što kaže, da poguramo. I ja predlažem isto ovo da svako ovu molitvu nađe i da je oštampa i da se tako umnožava, da se umnožavaju naše molitve. Ne možemo mi da menjamo, što kaže, mnoge stvari u svetu jer su čvrsto umrežene, ali Gospod može sve, a naše da mi umolimo Gospoda. Ako možete još dodatno pitanje, upravo to, mi smo iz Novog Sada, evo, braći i sestri su došle, i ja sam eto sticam okolnosti iz Novog Sada, mi u Novom Sadu nemamo litiju, osim oko hramova naši, i nemamo kroz grad, nema kroz manje grada. Pa, kako naš možda utjeci može da bude da pokrenemo litiju, da možda krenemo kroz deo grada i tako dalje, nas eto, predlažite, napišite vladici pismo, molbu, želju i tako dalje, da će Gospod. Evo prva pesma
Sveta Končina Svetog Patrijarha Pavla. Nina iz Kruševca. U stvari, mama se zove Ana, a devojčica se zove Nina. To je pesma o realnoj jednoj devojčici, koja je sad već porasla. Boga srče sobom opim,
kako ne bi kad ga slavi, Bože dete, srčić pravi. Preko noći crni plaši, napadaje pa je straši, lažne scene nini pravi, da će majka da je ostavi. Sve su zato razi krivi, za nju majka život živi. Voli baku, babina je i monahe, pa neka je. Potpuno obistina, Starić je to napisao pre jedno pet godina. U to vreme je Ujak studirao, on je završio teologiju. Mučila su ga dva ispita, uspio da završi, onda se oženio i dobio je sina. I sve tako, tako je Starac predvideo. E sad, cvetali su kosovski božuri. Na Kosovo kreće, na Kosovo kreće.
ma Hrista hoće, to ne slađe voće, ne treba nam zloće. Samo Hrista hoće, samo Hrista hoće. Božije je slovo, to srpsko Kosovo, ništa nema novo. Srpsko je Kosovo, srpsko je Kosovo, treba odmah znati. Će nama dati da srpče ne pati i sve crkve njene Hristovo je seme, Hristovo je seme i sve crkve stare da više ne krvare srpčićima zgoda. Hristom sve miriše, srpče po vam diše, ćirilicom piše. Duge nema više, duge nema više. Bože pomozi da sve bude u slozi, da sve bude u slozi. Ti Bože pomozi, ti Bože pomozi. Tvoju ljubav tvoja ruka nama dala, molimo se. Na svemu ti hvala, na svemu ti hvala. Kosovski Božuri, ti Hriste požuri, crnoga on juri. Kosovski Božuri, Kosovski Božuri. I evo za dva dane Velika Gospojina i pesma od Vladike Nikolaja koju je napisao baš za Veliku Gospojinu. Još ova pesma, pa posle možete da zveckate tanjirima i da... Prvo blagodarimo, pa onda zvecka. Gospod silni, tako reče, iz tvog srca djevo čista. Voda živa da poteče, te da žedni piju Hrista. Istočniče živonosni, smo tobom svi ponosni. Te da žedni Hrista piju,
ruke njime da se slane, slepi njime da se miju i žalosni leče jade. Istočniče živonosni, mi smo tome svi ponosni. Iz večnosti piće stiže, suh vremena potok nali, i opet se nebu diže, okrepi se svet sustali. Istočniče živonosni, mi smo tamo svi ponosni. Slava tebi, o prečista, slava tebi, Bogo Mati, ti nam rodi živo Krista, živu vodu blagodati. Istočniče živonosni, mi smo tobom svi ponosni. Hriste Bože naš, jako nas i vjesi na zemlji Tvoje blagne, više s nebesnog Tvojeg carstva, jedno jako učenje po Tvojim prišli da se spasim i da im pridik nam i spasi nas. Slavu Otcu i Sinu i Svijatomu Duhu i nije i prisne u vijek i vijeku, amin. Gospodi pomili, Gospodi pomili, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. S nama je Bog svojom blagodaći čovjeku i ogen svakda sada i uvijek i uvijek. Amin. Nek ste blagoslovili. Hvala na svemu. Thank you.